tako da ostane mesec je vlastio vreme, ja to, ja to obavim. Thank you.
Oduševili ste nas danas, da vam kažem da naš poziv stoji, obavezno da dođete kod nas, da ovo nastavimo. Danas je bilo stvarno prelepo. Hvala mojim odbornicima, parohijanima, što su došli, što su nas podržali, našem ocu Stevanu, danas je malo prispo tamo, ne znam šta je. Hvala vam još jednom, eto, nema šta. Trudit ćemo se da budemo i dobri gosti. Tako je, dobro. Neka. O, jesmo sigurno.